se ovdje dogovaramo, dragi prijatelji, dobar dan, dobrodošli u emisiju našu i vašu zajedničku, dakle, emisija koja se zove Uz jutarnju kafu. Nešto se zove, nego zaista jeste tako, ali ne kafa. Kafe nemamo, ali će da stigne. Dakle, mali od naše televizije otrčao čovjek da to sredi. Dobar dan, gospodine Tozo. Ja moram tako... Ne, naravno, bit će sada izvanično. Znate šta, jedno lepo raspoloženje pred emisiju, tako. E sada, gospodin Svetozar Veselinović, generalni direktor JKP Beogradske vode i kanalizacije, tako se... Ne, Beogradski vodovod i kanalizacije. Ja, oprostite mi. Jel ima firma Beograd vode, to je nešto drugo. To oni su za slivno područje Beograda, male, velike, srednje reke, sem Save i Dunava. To su one ogromne. To je Beograd vode, da. Tu spada i Topčedeska reka. Da, Topčedeska reka je u sastavu Beograd vode. Unutrašnje vode Beograda. Ta Topčedeska reka je bila reka samo, nažalost, za vremenih poplava, kada je onako nakuljala, nabujala i samo plavila, pravila čudo. A sada je to u stvari jedan mali potočić koji je tamo, ali lepo onako sređeno korito, super, cijelom dužinom, ja mislim, i to ne izgleda loše. To ono što naši sugrađani i ne znaju, na teritoriji Beograda ima nekih 190 potočića. Ima. Od toga imamo i 11 podzemnih reka. Znači, tako da je posao koji je ispred vodovoda i kanalizacije, a ispred Beograd voda, ogroman posao, jer deo toga ide i u kišnu kanalizaciju, deo toga ide u slivnu kanalizaciju, deo toga na kraju krajeva ide beogradskim ulicama i to sve treba kanalisati, odvesti, ali naravno zbog toga i jeste tu sa nama gospodin Svetozar Veselinović koji ima baš dosta novina koje se tiču samog vodovoda i kanalizacije. Sad ćemo i to sve po redu, a naravno očekujemo i vi da se javite, da pitate. Javite se i pitajte odakle god da ste, jer sve su ovo aktualne teme, tiču se naravno uglavnom Beograda i ove naše tu regije okolo Beograda, ali problemi su svuda jednaki, jednako važni u tom smislu. Znači, 265-0485, izvolite, zovite. Još nešto, Darko, danas je... Od danas počinje, da kažemo, jedan period borbe protiv nasilja nad ženama. Tako da će naši sugrađani već u toku dana moći da vide i most na Adi, koji će biti nešto drugačije boje. Kažu, danas treba nešto narandžasto imati kod sebe u sebe, jer na taj način se simbolizuje taj početak perioda od 25. 16 dana. To je period gde treba da se prisetimo naših lepših polovina. I ne samo tada, ali opet i sa druge strane da osudimo sva nedela koja se dešavaju, ne samo nad ženama, nego i uopšte, znači ako imamo u svetlu i bivšu, prethodnu emisiju i dešavanja u prethodnom periodu, znači da osudimo sve to, da se nijedna žrtva ne zaboravi, ali opet sa druge strane nastaviti dalje, hrabri i daleko iskusniji. Dobro, mi smo u ovom programu na ovoj našoj televiziji imali mnogo susreta sa ljudima koji se bore za ta prava žena i protiv nasilja nad ženama, prevashodno nasilja nad ženama, ali i generalno protiv svakog nasilja, jer se nasilja događaju u školskim dvorištima i prema nastavnicima i prema deca jedna prema drugima. Mislim, svakakvih nasilja ima. Svako nasilje jeste veliko zlo i ta borba mora da bude mnogo, mnogo, mnogo šira, ali, boga mi, i svakodnevna, a ne... Skrenuti pažnju, podsjetiti naše sugrađane i na kraju krajeva, kada vidimo neku nepravdu ili nevolju, pomoći. I tačno tako. Gospođa Vesna Stanović je bila ovde često, ali mislim da ćemo sada upriličiti ponovo jednu emisiju samo povodom toga i... To su i neka svjedočanstva. Naše gledateljke se javljaju koje su iskusile tako nešto i onda dele s nama ta svoja iskustva. Eto, apelujemo na muškarce da se suzdrže. Ja znam da su svima se fitilji smanjili jer svašta se nešto događa i u svetu i kod nas i ljudi su već malo na ivici nerava. Ali da je tu ivicu nerava da nekako pomerimo, da udaljimo malo od svih nas pa će valjda biti bolje. Ja predlažem da sada... Vidim da stiže kafa i sada baš da vas ne zamaramo tako ako ćemo i da svi puckamo nama ovde kaficu. Idemo mi malo na pijacu pa se vraćamo, a vi za to vreme spremite isto što i mi. To znači jednu dobru kafu ili čaj, ali u svakom slučaju budite sa nama. Na našim pijacama trenutno je aktuelno južno voće, a jedna od kraljica je mandarina koja je puna vitamina C i dobra je u borbi protiv mnogih bolesti. Thank you.
Sada je aktuelna mandarina. Jeste. Kako se prodaje? Pa fino. To je klementina. Imate jeftiniju, ali ovo je stvarno fina. Nema semenki i slatka je. Možete i da sedite sok. Lepa je. Koja je cena? Pa 150. Imate i 80, ali ovo vam je najjači kvalitet. Znači, ono, ako baš hoćete za decu da uzmete nešto kvalitetno i dobro, moja koleginica to ima. Uglavnom, mi koji baš gledamo deci da uzmemo nešto dobro i kvalitetno, koliko boljne i neku manju količinu nego da uzmete kilo dve pa da bacite, ovo vam je stvarno jak kvalitet voća, južnog. Šta imate još od južnog? Vidim limun. Pa ne prodajem ja. Ovo je robot moje koleginice, ona ne voli o tome da priča, ali evo, ima naranđe, ima mandarine, imate kivi, imate dobar nar. Limun je 180. Jeste, ali možete jako fino da iscedite sok od njega, znači baš dobar i sočan. Šta je trenutno aktualno na pijaci? Kupus najviše. Kupuju i ništa drugo. Ja mislim, bar ne znam. Kolika mu je cena? 35-40. Od voća? Od voća, jabuka, mandarina. Kako je snabdevena zemunska pijaca danas? Pa, ja sam tek došao i izgleda da je dobro. Vidi se. Šta vi kažete? Jako lepo. Svega ima. Ja sam stara zemunka. Jako lepo snabdeveno. Svega ima i sad je sve jeftinije povrće nego što je bilo. Sve je jeftinije. Paprike možete da kupite za malo i malo. Koliko su paprike? Paprike, ove sa svim obične su 50 dinara, inače 100 dinara. Kako, zašta? Znate. Šta još ima ovde od voća? Ima jabuke, pomoranđe, mandarine. Eto. Šta je na mandarina? Mandarine su neke 120, ove najskuplje, a imate za 85. Pomoranđe vrlo dobro, bez košnice. Manje, 85. Bez koštica, slatke. A jabuke? A jabuke 50, 60, 70. Eto. Kako gde? Kako gde. Bez obzira na doba godine i zahlađenje, na našim pijacama uvek ima kvalitetnih i svežih proizvoda. Srdačan pozdrav! E, dobro, čuli ste. Ako niste videli, to znači da je šoljica tu i da je puna. Ili skoro puna. Gospodine Glavaš, neko se javlja, pretpostavljam da je poziv upućen vama, ali da proverimo. Izvolite. Halo? Halo? Da, u programu ste. Halo? Da, u programu ste, rekoh. Dobro jutro. Imam problem, dva, tri problema, može? Može, ali brzo, ako možete, bam. Alo? Da, ajde. Čekaj. Slabo vas čujem. Zato što slušate televiziju, stišete televizor i onda ćemo i bolje da se čujem. I Beograda se javljam. Alo? Kažite probleme, samo brzo, gospodine. Beograda, velikog mokrog luka. Dobro. Au, slušate televiziju. Ako ne stišate, ne možemo ovako da se mučimo. Stišajte televizor da bismo... Da stišam televizor? Pa naravno, slušate sve po tri puta. Stišajte to brzo pa nam recite probleme da gospodin Glavaš zapiše da vidimo šta možemo da uradimo. Evo, stišala sam kroz. Ajde sad kažite koji su problemi vaši. Nešo. Molim. Stanujem u velikom mokrom luku. Mi imamo 20-icu. Jel me čujete? Da, čujemo. 20-icu koja ide od mokrog luga do Mirjeva. Dobro. Mi čekamo svaki dan po sat. Ona radi na pola sata, na 20 minuta. Svaki dan, juče sam išla kod lekara i pala sam. Nisam mogla da izdržim. Dobro, a drugi problem? Sat smo čekali 20-icu. Mi zahtevamo, ako može, mi smo i pisali pa nije ništa vredilo i studiju B i sve, da dobijemo
medaka. 20 su, to je kraći. Samo do medaka nas odveze 20-ica, to bi bilo super. Inače, ne možemo više da idemo. Dobro. Sutra drugo mesto po 5 minuta čekaju autobus. To smo čuli, gospođo, ajde moramo da brzamo malo. Ajde sad drugi problem. Imam još problema. Ajde samo brzo. Struja nam nestaje stalno, petkom, ponedeljkom, sredom. I strašno je slaba struja. Treći problem, u braća Jerković ima Soko Štark, pa ima česma koja je voda lekovita. Ne znam da li ste upoznati, mislim. Nisam. I za oči, i za želudac, za sve. Dobro. Mi smo išli, bili su cevi neke, super. Jurče smo išli po vodu. Svi smo plakali, bila je jedna doktorka koja se izlečila, nije htjela da pije lekove, izlečila se od te vode. I šta je sa tom vodom? Tu vodu, ja bih žela da izađete, da ja budem s vama, da vidite, da snimite. Evo, gospodin Glavaš, tu recite šta je s njom? Znate, cevi su osekli i nabacali su neke betonske, jako velike, jedno deset ovi betonski, ovi, od betona napravljeno i nabacali i uništili su vodu. Okay. I neko je namestio samo neku plašu, on je 5 litara pa curi. Preklinjem vas to da odskitno snimite, molim. Hvala vam puno na javljanju. Evo, gospodin Glavaš je sve zapisao. E, ali sad jednu stvar moramo da kažemo za sve naše sugrađane. Preklinjem vas i za autobus, molim da nam date autobus. Mi nemamo ni nastrešiti ništa. Čuli sam, gospođo. Čuli smo, hvala vam. Još jednom, apel svim našim sugrađanima. Ukoliko česma nije zvanična, ukoliko česma nije sa natpisom, pošto na svakoj česmi stoji natpis da li je voda za piće ili voda nije za piće, molim vas, nemojte piti takvu vodu. Nemojte, slažem se da postoje priče da je nekada na određenim mestima bilo nešto lekovito, ali Beogradski vodovod i kanalizacija zvanično održava sve česme, pa ćemo sada da kažemo koliko ih ima. Ali molim vas, takva voda nije bakteriološki i hemijski ispravna i može da dovede do poremećaja. Što se tiče ovih drugih stvari, znači, sugrađanka naša će već imati u sledećoj emisiji obrazloženje zašto autobus 20 nije išao kako treba da ide, a ove probleme sa strujom, to ću zamoliti, ipak mora da pozove Beokom 0811 0011, da da samo tačnu adresu gde se problemi dešavaju, kako bismo mogli da joj pomognemo. Znači, svako od naših sugrađana, i to je ono što stalno govorimo, ima pravo na kvalitetnu komunalnu uslugu i treba da veruje u komunalni sistem grada Beograda. Razvijamo se, rastemo i ovakvi slučajevi, trudimo se da svaki put pomognemo i da svaki put naši sugrađani imaju kvalitetniju uslugu posle bilo kakva pritužba. Da čujemo gospodina Veselinovića. Evo, čuli ste u našu sugrađanku, ona kaže da je ta česma bila lekovita. Da vam kažem, pazite, mi zajedno sa Gradskim zavodom za javno zdravlje, mi kontrolišemo sve česme koje su, prvo imamo česme koje su vezane na naš vodovodni sistem, znači da je gradska voda koja je kvalitetna i koju piju i sa tih česama i u kućama. I imamo česme koje su nekada su bili to sigurno možda i lekovite. Sad sumnjam da su lekovite, pošto je naše podzemlje dosta opterećeno od ovih septičkih jama. Mi i te česme na neki način održavamo u smislu kontrole. I ako je voda za piće, imamo natpis da je voda za piće. Ukoliko voda nije dobro kvaliteta, mi nismo uništavali te česme. Greh je da se uništi taka neka česma. Bez obzira što mi napišemo tamo, kažem, pošto je nije za piće i na osnovu kontrole Gradskog zavoda za javno zdravlje konstatujemo da je bakteriološki hemijski nije ispravna i piše tamo da nije za piće. Ovo, da li je neko ovo ovako baš uništio, ko što gospođa kaže, nemamo razloga da ne verujemo, da vidimo. Tu je samo bila cev iz koje je izlazila neka voda nekada. Mi ćemo to da pogledamo i da revitalizujemo, jer svaka česma je dobro došla. Svaka česma je blagodet i za decu i za one koji tu prolaze, da mogu da se okrepe. Zimi mi isključujemo kad dođe ispod nule, ali leti u proleće, to je, mi smo sad uveli da svaki parkić ili park mora da ima jednu česmu, svako igralište dečije da treba da ima javnu česmu, ali to je sve onda podložno i kontroli sve, ali ne smemo da dozvolimo da neko iz neznanja
konzumira nešto što nije kvalitetno i nešto što nije za piće, odnosno da konzumira vodu koja nije za piće. Ovo ćemo da pogledamo, gospodin Glavaš i ja, da vidimo šta je kako. Ako je neko nasilno to napravio, mi ćemo da dovedemo u red. Ukoliko je nešto drugo, mi ćemo vas da informišemo da gospođa zna o čemu se radi. Dobro, izvolite sada vi. Halo. Halo. Da, da, izvolite. Dobar dan, Svetlana iz Zemuna. Izvolite, Svetlana. Šta kažete? Da pozdravim gospodina Glavaša. Hvala. Da pohvalim inicijativu i ono što je realizovano preko gradskog zelenila. Bulevar Nikole Tesle 26 i 24, to je prolaz. To je bilo više puta s obzirom da se povezuje ovaj... Klare Cetkin i ostalo prema 15-ici i ostalo. Konačno je gradsko zelenilo sredilo to što je bilo zapušteno. To je žardinjera jedna i to sredili su. Ali je ostalo nešto od vodovoda. Vodovod je povezivao šaht iz 24 sa 26 i jednostavno nije ono vratio u prvobitno stanje. To nije posao zelenila, nije ni nas. Jednostavno, oni ne mogu samo da ruše, nego moraju i da poprave to što su narušili. Znači da taj sada deo je sa polomljenim ovim pločama, sa uginućima, sa ovaj tu mogu i da se povrede ljudi, prolazi i sve to. Znači, to je vodovod uradio i treba da to vrati. Onda, tu je u pitanju osvetljenje koje postoji u prolazu. To osvetljenje niko neće da održava. Nama su nešto govorili da nisu nadležni. Ti kojima verovatno ste vi rekli da treba da to urade. Dobro, dobro da damo prostor i za druge naše slušalce, gledalce. Tako? Kažem slušalce zato što vas slušamo. Što se tiče osvetljenja, to je važno da se zna. Hvala. Znači, osvetljenje u haustorima i osvetljenja koje se nalaze na objektima zgrada, to održava Skupština stanara ili institucija koja je to Skupština stanara poverila. Drago mi je da smo jedan deo problema rešili. Dobro. Evo, gospodin Svetozar Veselinović je čuo i ovaj drugi deo problema. Ali, šta je važno da naši sugrađani znaju? Na dnevnom nivou, kada je normalna vremenska situacija, imamo negde oko 170-180 kvarova na linijskim instalacijama koje se tiču vodovoda i kanalizacije. Kad su ovako velika vremenska kretanja, znači plus, minus, plus, minus i to traje danima, tada se to udvostruči pa i utrostruči. Tako da se nenamerno desi da određeno gradilište, to jest da neka od tih hitnih intervencija ne budu odjavljena, ali baš zbog toga jeste korisna pomoć naših sugrađana. Tako da ću, evo, čuje i direktor, znači poslaćemo samo odjavu Beograd putu, jer za naša komunalna preduzeća većinu odjava, to jest završetak po izvođenju radova, izvodi javno komunalno preduzeće Beograd put. Gospodine Veselinoviću, naš gradonačelnik je hrabro dao jednu izjavu. Sami ste na taj neki način to prokomentarisali i ja bih volio sada da to prokomentarišete i javno za sve naše gledalce. Dakle, ta izjava se odnosi na viziju Beograda u jako kratkom vremenskom roku, kada su ovakvi poslovi u pitanju. Dakle, Beograd za par godina treba da bude, ja ne bih sada precizno, to ćete vi, da bude jedan od onih gradova koji nikakvih problema više nemaju, ni sa vodovodom, ali ono što je možda na neki način još kompleksnije, još važnije, ni sa kanalizacijom. E sad vas molim da nam kažete prvo kakva je u ovom trenutku situacija kada je Beograd u pitanju, da je najviše problema u tom smislu imate. Ja ću vam odmah reći, najveći problem se nalazi na Sunčanom Bregu, u Rakovici, u Miljakovičke livade, gde ja živim. Da. Možemo i od toga da počnemo. Pa možemo, da. Ne, šalio sam se, naravno. Ja samo kažem da smo i mi u toj grupaciji koji čekaju to žedno. I znam kako to, koliko je to sve važno. Ali, zato što svaki dan imam takve probleme i rešavamo ih. Ali, evo sad da vas čujemo. Evo, gledaju nas, verovatno puno ljudi nas gleda, pa izvolite. Pa, meni je drago da prvi put od gradonačelnika, odnosno od gradskih vlasti, smo dobili zahtev koji smo zajedno sa direkcijom. Znači, moramo da kažemo da Gradska direkcija za građevinsko zemljište nam je izuzetno pomogla, mi njoj i oni nama, pošto su oni investitori naših kapitalnih objekata.
mi smo zajedno napravili jedan program koji se odnosi na 3, 5, 10, znači 3 godina, 5 godine, 10 godina i to je neki dinamika kojom ćemo mi da izvodimo kapitalne objekte vodovoda i kapitalne objekte kanalizacije. Znači, da ne radimo godina za godinu. Znači, ove godine radimo za iduću, a ne mislimo za onu narednu godinu, znači 2017. Prvi put smo to dali gradonačelniku. Gradonačelnik je, verujući nama, znači direkciji nama, on je taj program dao i na veće, daće i na skupštinu, i da se mi, praktično da građani dobiju, da vide šta će, jer objekti kanalizacije i objekti vodovoda se u većini kapitalni rade 3, 5 i više godina. Mi smo to pogledali iz iskustva naših ovih u okruženju, znači Hrvatska, Slovenija, Mađarska, Rumunija i tako dalje. I mi smo sada zacrtali jedan plan gde je gradonačelnik hrabro rekao, ali smo na neki način i mi njemu dali podršku i mi smo dali povoda da posle 10 godina, jer objekti, ja kažem, evo, kanalizacija, uređaj za prečišćavanje o kojima sad najviše razgovaramo i tu smo mi, da kažem, dosta zaostali za ovim drugim našim susedima, bez 10 godina to ne može da se uradi. Sutra da krenemo da radimo. A mi sa podrškom ovakvom koju imamo u gradu, mi ćemo da krenemo vrlo brzo tokom naredne godine, jer smo sa projektovima smo pri kraju, još da nađemo samo model finansiranja, što isto tako nije laka stvar. Ni malo. Ali ako ne krenemo, nećemo nigde da stignemo. I mi smo uradili taj program sa direkcijom, kažem, 3, 5, 10, gde ćemo tačno, i to ćemo da damo i u štampu i sve, gde će naši ljudi da vide šta će kad, u kom roku biti gotovo, šta će da se iz kojih sredstava finansira. Jer imamo, finansiramo i svojih sredstava, mislimo BVK, i sredstava direkcije, i sredstava kredita, i sredstava nekog trećeg tamo. Vidjet ćemo šta, da li će još neki iz sredstava japanske JICA organizacije koja se sad se vratila, bila je dugo u nekoj dilemi, skoro 2-3 godine je držao naš projekat vezan za jedan projekat EPS-a. Prvi put su sad raskinuli tu, da kažem, uslovno rečeno vezu ili oba ili ništa i oni su se vratili na velika vrata u vodovodu i to će biti naša velika pomoć, jer njihove su pare najjeftinije, njihove su pare, da kažem, najkredibilnije u smislu da daju toliko veliki rok otplate, toliko povoljne kamate, da to je nešto što mislim da će naši... Ko donacija manje? Pa mi smo imali jedno 7-8 godine njihove 3-4 donacije na crpnim stanicama i tako dalje. I Japanci su vrlo, vrlo korektni, sistematični i sve, i sa njima ćemo dosta toga da uradimo. Znači, stojimo zajedno sa gradonačelnikom na toj hrabroj izjavi. Novinari će dobiti tačno šta smo to predvidjeli, šta će biti to. I imamo zadatak da u narednih 10 godina nijedna kuća u krugu Beograda ne može da bude bez priključka za vodu, što će biti manje više, to je lakši zadatak, mnogo teži zadatak i mnogo skuplji. Jer kad pogledate sad, novinari kad to budu vidjeli, nivo investicija vodovoda i kanalizacije je 1:4. Znači, 4 puta je skuplje da se završe ovi kanalizacioni objekti kojih nema na 30%, teritorije Beograda gde imaju ljudi vodu, nema kanalizacije. To će biti izuzetno skupo, izuzetno komplikovano, ali mislim da to moramo i sebi da damo zadatak da to završimo. A i tako isto da dogradimo vodovod. Vodovodni sistem je dosta izgrađeni i on je... Tu manje problema. I vidi se odmah u tim investicijama, 1:4. Mi ćemo da tu i tamo u nekom rubnim delovima Beograda, Lazarevac, Sopot, delovi Mladenovca, čak bare Obrenovac ima skoro 100% pokrivenu vodom, Surčin je tu negdje 95%, tu i tamo negdje Zemun ima, ali tu, da kažem, nedostaju i neki kapitalni objekti vodovoda koje sad privodimo u kraju, ali je sve to u odnosu 4:1. Znači 4:1...
I mi, kažem, trudit ćemo se i moramo da ispunimo ovo zadato obećanje. Dobro, ali moram sad da vas pitam kao jedan od onih koje to zanima. Sunčani Breg. Pa ne sad samo to, nego šta nas tamo očekuje, recimo, kada krenu ti radovi? Sve ću da vam kažem. Ajde, ajde. Znači, Sunčani Breg, mi smo to prepoznali kao lokaciju koja je napadnuta pomalo neplanski. Čuvam se teških reči. Pazite šta pričate, gledaju me komšije. Ne, znam. Znači, i zahvaljujući tome što je Voždovac krenuo, sad ću da vam kažem, znači vaše... Sa Jelezovačkim kolektorom. Voždovac je krenuo, on je tu malo insistirao više na male utrine i krenut će Jelezovački kolektor. Znači, smatramo da ćete zajedno sa Jelezovačkim kolektorom da se kanališe deo Sunčanog Brega koji gravitira ka Jelezovačkom kolektoru. Jel? E, da, tako je. Ali drugi deo Sunčanog Brega ide ka manastiru, ka Rakovičkom manastiru i Rakovičkom kolektoru. I taj deo smo predvideli da se kanališe tim delom. Znači, ka dva kolektora gravitirate ka Jelezovačkom i ka Rakovičkom. I mislim da, evo, samo malo da se nekako uhodate zajedno sa Voždovcem, jer Voždovac je korak ispred. Znači, oni su već krenuli sa... Pa dobro, neko mora da bude ispred, neko da bude... Mi u Rakovici smo navikli da mi budemo ispred. E, pa dobro, sad, ajde. Imate ispred sebe jedan dobar putokaz kako to da se radi i vrlo je agilan predsednik opštine Rakovica i apsolutno s njim imamo dobru saradnju i on će, njemu nema šta drugo nego da iskoristi ove blagodeti koje su mu se stvorile u Jelezovačkom delu. Ovaj drugi deo je već postoji. Tako da postoji projekat. E sad, finansijsku stranu, sad sve u redu, samo još da nađemo pare. Kada će to da... E, da vam kažem, ono trenutka kad budete, kao što je recimo mala utrina prošla u direkciji, tako bi trebalo da prođe i ovaj Sunčani Breg. Sunčani Breg je veći, da vam... Reče gospodin Kocić juče u jednom neformalnom... Imali smo otvaranje pozorišnih... festivala pozorišta u Rakovici i onda je on tamo sa nekim ljudima razgovarao, a pre smo Škivo malo i čuk nešto već do godine, je li tako? Pa da vam kažem, do godine mislim da bi delom mogli da krenu radovi prema Jelezovačkom kolektoru, ali kažem, prostoji projektna dokumentacija, što je veliki iskorak. Da ne bude da sam privatizovao maksimum. Znate što sam vas pitao? Nas, ne mislim na nas u Rakovici, nego na sve nas u Beogradu, koji budemo imali konačno to zadovoljstvo da dobijemo ono što je civilizacijski valjde važno, a to je da bude to regulisano kad je kanalizacija i voda u pitanju. Kakve su tu obaveze budućih korisnika? Dakle, koliko će možda, da li ste razmišljali o tome koliko će biti to učešće, da li će biti to učešće privatnog? Evo ovako, evo, ja kažem, evo model isto, model utrine, male utrine. Direkcija je finansirala te kapitalne, odnosno taj ceo kapitalni deo, kompletnu kanalizaciju, to je znači ako gledamo kaval i to je sa leve strane. I sa naše strane mi smo dogovorili da taksa za priključenje bude 60.000 na 60 meseci. Znači to je, mislim, izuzetno povoljno. Pasti, 1000 dinara nije za svakog isto. Mesečno, tako je, 5 godina. I to je, sad da kažem, ajde sad, to je, ali za kanalizaciju, verujte, to je nešto što je po meni dosta povoljno i mi smo, krenuli su radovi i Kocić će sigurno da uzme taj model, predsednik Kocić, da uradi isto na Sunčanom Bregu. Ja gledam, ali ono što je važno našim sugrađanima, ono što je važno našim sugrađanima, još jedan puta da napomenemo, rekli ste planska dokumentacija. Kada se radi planska dokumentacija i uopšte cela objedinjena procedura, tada postoji uz pravo, postoje i određene obaveze. Tako da još jednom apelujemo na naše sugrađane da ono što izvode rade u skladu sa zakonom, koliko je... Mi ćemo zajedno sa vama iz Rakovice, znači da na licu mesta odradimo sve da sugrađani ne dolaze kod nas i da će sve da odrađujemo na licu mesta tamo. Znači, otvorili smo jednu malu kancelariju,
da građani ne mora da dolaze kod nas u Kneza Miloša. Tako je, nego je. Znači, sve uslove i saglasnosti dobijaće na licu mesta. Mi ćemo, u stvari, oni nama daju, mi njima vraćamo tamo na licu mesta. Takav će model da bude i za, recimo, Evo, ja sam spreman, gospodine Veselinoviću. Evo, ja napravio sam jedan prototip ugovora, ja sam odmah potpisao. Da, da. Ovo što ste rekli, dakle, ja sam odmah potpisao ovde, piše pristajem na ove uslove koje ste rekli. Ako to bude zaista 1000 dinara mesečno, evo, ja molim moj kolegu samo da ovaj moj ugovor da pogleda, te kako sam ja to potpisao. Eto, vidite, ja to u svoje ime, a pretpostavljam naših stanovnika tamo gde živim. Što se nas tiče, ako to tako, evo, pristajem, ja deponovo potpis, sad samo još vidiš. Samo još jednom da napomenemo, znači, pri izgradnji objekata obavezno je platiti participacije za priključenje na vodovodnu mrežu, kanalizaciju, na struju i sve ostalo. Mi sa vodom nemamo problema, mi mislim tamo, ali imamo problema sa kanalizacijom, naravno veliki problema, jer skupo je odnošenje, odnosno pražnjenje septičkih jama, to svi znamo i sad više nema ni ono gratis i tako dalje. Ali neko se uključuje pa ćemo nastaviti priču u tom smislu. Tamo je bilo, boga mi, žestokih reakcija, ljudi nisu više mogli da plaćaju, pa su onda krenuli da prazne susjedima nizbrdo u dvorište. Onda jedan drugog potapaju. Potapaju time, time. To je, da ne... Sve znamo šta je ko ručao i tako dalje u minulih mjesec dana. Ajde sada vi. Izvolite. Halo? Da. Pa da, izvolite, u programu ste, gospođo. Pa htjela sam da prijavim unuka u doktora Mušinskog broj 9 u Zemunu živi. Ima dvoje dece. Udala se, zlostavlja decu strahovito i ona i očuh. A to je druga priča, druga tema, ali znate kako, ajde da... Ne, nemoj samo da to ne u programu da ne... A socijalno je s tim upoznato. U godini i po dana ništa po toj liniji ne rade ozbiljno. Ko? Socijalno, Centar za socijalnu rad u Zemun. To nema veze, Belko. U ovom momentu nema veze, ali spremamo već da našim sugrađanima... Gospođo, da vam samo kažem, molim vas, ostavite broj telefona. Kad bude bila gospođa Vesna Stanović ovde, kad budemo imali tu temu, bit ću slobodan da vas pozovem, da onda nama to lepo sve ispričate. U ovom trenutku, evo, gospodin Glavaš će vam reći šta se tu planira kad je Belkom u pitanju. Belkom. Dobro, 375. Ne. Sad će naša Ivana da vas preuzme i da zapiše broj telefona i da napiše u vezi čega. A gospodin Glavaš će sada da objasni nešto što se sprema i što će vjerojatno biti takođe jedna pomoć velika. Evo sad kad se već gledateljka javila, hvala vama puno. U svetlu toga da je stvarno počeo ovaj period kada se borimo intenzivno za prava žena i protiv lica koja povređuju druge. To je trebalo sledeće nedelje već da najavljujemo, ali Sekretarijat za socijalnu zaštitu i Centar za socijalni rad sa Beokom će pokrenuti jednu veliku kampanju gde ćemo olakšati našim sugrađanima da dođu do saveta, do stručne pomoći i svega ostalog. Jer ovo je tema koja, mislim, jedna od tema, nema veze sa komunalnim i ostalim temama, ali ima veze sa našim sugrađanima. Ima i tekako. I tu smo, znači ono što oni treba da znaju, tu smo uvek da ih saslušamo, da im pomognemo. Da li sve može da se reši? Ne može sve da se reši, ali da se skrene pažnja, to uvek može. Može, tako. Da pogledamo mi sada našu vremensku prognozu, draga režija, ako to možemo, zato što je krajnje vreme to. Ali imamo nekog prethodno ko želi da se uključi, pa onda naravno izvolite vi sada prvo, pa ćemo posle gledati vreme. Halo? Isključite on. Halo? Izvolite. Dobar dan. Nedeljković iz Lipa 22. Za gospodina Dragaša imam jedno... Glavaš. Mogu bi dva pitanja, ali... Glavaš, Darko Glavaš. Da. Darko Glavaš. Da. Deči gaj obdanište na Ceraku. Predno 10-15 dana su iskopali, vodovod su radili nešto i otkopali su koren jednog stabla koje je već 20 godina tu se neguje, čuva, posađeno u spomen nekih dečaka koji su tragično izgubili život i niko ne dolazi da zatrpa to. Aha. Ja sam upravnicu molio juče da oni pozovu, kaže, zvali smo, niko ne dolazi, evo već nekoliko dana. Ako taj koren koji je negde 30% ogoljen, ono će da se osuši. To je jedno pitanje. Drugo pitanje, mesec dana pre nego što je završila grejna sezona prošle godine, odnosno ove godine, u martu, aprilu, ja sam se predstavio Nedeljković, predsednik sam Skupštine stanara u ulici Lipa 22. Na prvom spratu stanujem
I ispod mene je, ispod mog stana je podstanica. U podstanici pumpe koje guraju toplu vodu za grejanje su toliko stare, toliko su bučne, ja ako isključim sad da pričam, ako me pažljivo slušate, vi će da čujete koliko se ta buka, ja i supruga, kao da stanujemo u mašinskoj hali, a ne u stambenoj zgradi, u stanu. Mm-hmm. Ja sam molio rukovodioce, neću da pominjem ime, želim da ostanem u korektnim odnosima sa njima. Oni su obećali da će u toku van sezone grejanja te pumpe da reše. Ali evo, nisu rešili. Imamo još nešto? Je li još nešto imate ili? Ne, samo molim za intervenciju da mi stvore uslove da mogu normalno da spavam. E, dobro, hvala vam puno. Ostavit ćemo prostor i za druge naše gledalce. Gospodin Veljković zna da je upravo prijavio i da će se krenuti već danas u rešavanje problema u dečijem obdaništu Gaj. A što se tiče grejne sezone, pozvaćemo danas odgovornog rukovodioca da vidimo zašto nije urađeno nešto što je obećano pošto. Pretpostavljam, znači, da mu nije prijatno. Apsolutno. Pa, svako uznemiravanje, kakvo god ono da je bilo, nije prijatno. Tako da proverit ćemo zašto to nije urađeno, ali opet molim i gospodina Nedeljkovića i sve ostale naše sugrađane, pozovite Beokom, jer tada grad Beograd rešava probleme za njih. Na koji broj? Znači 0800 11 0011, to je besplatan poziv iz fiksne telekomove mreže za sve naše sugrađane, ili ukoliko zovu sa mobilnog telefona 011 30 90 007. Također postoji i naš Facebook, postoji naš Twitter, postoji otvoreni smo, možemo praktično da kažemo 24 časa za naše slušalce, gledalce, građane. Svaki radni dan od 7 ujutru do 22 časa naši operateri primaju pozive, uključujući i subotu. Nedeljom je tu komunalna policija i komunalna inspekcija. Znači, pozovite, jer na taj način grad Beograd posreduje prema svojim komunalnim preduzećima. Idemo na vremensku prognozu. Uključujemo posle toga Lastu. Nastavljamo, naravno, naše razgovore. Posle toga već krenite, čim bude ovo gotovo, ovaj prilog o vremenu, krenite da zovete. Sa gospodinom Veselinovićem ćemo da pričamo i o tome šta sad u ovom trenutku jeste najaktuelniji kada je vodovod i kada je kanalizacija u pitanju. I pitaću vas isto ono što sam vas već pitao, ali bih volio da nam to baš onako potanko objasnite kakvu vodu piju Beograđani i naši gosti koji dođu u Beograd. Ali sada vreme. Sponzor vremenske prognoze – saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji oblačno i hladno sa kišom, susnežicom i snegom. Jedino se na severu pre podne očekuje uglavnom suvo vreme. U planinskim predelima doći će do povećanja snežnog pokrivača. Duvaće slab do umereni istočni i severoistočni vetar. Najniža temperatura od 0 stepeni na zapadu i severozapadu do 6 stepeni na istoku i jugoistoku Srbije. Najviše dnevno od 2 stepena na zapadu do 9 stepeni na istoku i jugoistoku zemlje. U Beogradu oblačno i hladno sa kišom s usnežicom, jedino se tokom prepodneva očekuje uglavnom suvo vreme. Temperatura najviša dnevna do 4 stepena. U narednom periodu oblačno sa kišom s usnežicom i snegom. Ponegde i u nižim predelima doći će do formiranja manjeg snežnog pokrivača uglavnom u centralnim, zapadnim i jugozapadnim predelima. Na istoku i jugoistoku i dalje toplije sa kišom. Najviša temperatura uglavnom od 1 do 7 stepeni, a na istoku i jugoistoku do 9 stepeni. U nedelju razvedravanje, temperatura u manjem porastu. Draga naša Lasta, izvolite. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Svoje putnike vozi Lasta danas po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju biće uključeno 619 vozila, planirano 6067 polazaka. Do ovog uključenja, prema pristiglim informacijama u svih naših dispečerskih centara, saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nisu predviđeni bis polasci. Što se međunarodnog saobraćaja, danas ćemo ispratiti Amsterdam, Pariz, Prag, Bratislavu, Lion, Milano, Beč i Linz. Dolasci iz Linca, Ljubljane, Splita, Ciriha i Rijeke. Za sve dodatne informacije o polascima, dolascima autobusa kao i o cenama karte, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800 334-334 ili 3348-555. U ime dežurne ekipe Infocentra svim vašim gledalcima želimo prijatan dan. Putnici koji sada kreću na put, želimo sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav.
Ime naše televizije i BN televizije, od srca vam se zahvaljujem na ovom pametnom, konciznom, preciznom izveštaju, taman koliko treba. Hvala vam zaista još jednom. Uz ono naše uvek posle ovakvog izveštaja kažemo srećan put vozačima i putnicima, a vi ostali vozači gde ja spadam, amaterima, želim da se fokusiraju na tu vožnju, pazite na decu. Da ne pričam sad moje dogodoštine od Evo, ako smem i ja kao koordinator aktivnosti Zimske službe grada Beograda, da podsjetim sve naše gledaoce pre svega, onda učesnike u motornom saobraćaju, da je zimska sezona počela od 15. novembra, da su kolovozi u višim delovima grada i dalje mokri, da je moguća pojava leda, poledice i onog crnog leda koji je najopasniji. Tako da još jednom skrećem pažnju svim našim vozačima uz vezivanje pojasa i paljenje svetla, koje je obavezno. Ostavite mobilne telefone sa strane. Postoje oni divni uređaji koji se zakače za ako vozilo. Baš moraš. Ako baš mora da se telefonira. Opet sa druge strane, prilagodite brzinu kretanja uslovima puta i vremenskim uslovima u saobraćaju. Znači, to je jako važno. Posebno večeras se očekuje ledena kiša koja će padati skoro 24 časa. Onda imamo opet jedan suv period, pa malo susnežice, pa suv period. Znači, put je jedna opasna stvar gdje moramo da se ponašamo odgovorno. Na tu kišu, na tu vodu vi ne možete mnogo da... A možete u stvari, ako imate dobru kanalizacionu mrežu. Ne, to... Možda možete da nešto učinite. Nemamo mi odgovor na tu kišu, pogotovo na ovu poledicu. Ledenu, ali mi gledamo da takozvane vode na ulici gdje preko leta i u nekim jesenjim ili prolećnim danima, kad ide malo curi vodu, to je ništa, mislim, nešto, da kažem, beznačajno. Sad u ovom trenutku je velika opasnost i mi gledamo da prvo uklonimo te takozvane vode na ulici, znači kvarovi koji su nad kolovozu, da popravimo, jer to je danas uveče led. Znači, to je led bez obzira da li pada ledena kiša ili ne pada. Zato gledamo na svaki način da te kvarove prvo popravimo na delu gde ima gradsko saobraćajno preduzeće, takozvani prvi prioritet, pa onda drugi i tako dalje. Tako da mi gledamo na svaki način da naši kvarovi koji su u delu takozvani voda na ulici, da što pre popravimo i dovedemo u ispravno stanje. Voda, kvalitet naše vode, odnosno ono što ste uradili posljednjih godina i pol dana i šta ćete uraditi u ovom trenutku? Što se tiče beogradske vode, ona je standardno dobro kvaliteta. Mi imamo vodu koja je na levoj obali Save u Zemunu, Novom Beogradu, Surčinu, ljudi piju takozvanu bunarsku vodu koja je, imamo 100 bunara na levoj i desnoj obali Save. A desna obala je, pijemo tako, ajde ja pijemo, pošto sam ja na desnoj obali Save, mi pijemo takozvanu savsku vodu, ne takozvanu, to je savska voda. Ne, desna obala. To je ovamo. Stari grad. Aha, baš stari grad, da, dobro. Da, čekajte, znači, ja to malo mutim u glavi. Leva obala Save, to je novi Beograd Zemun, ja sam desna obala Save, mi smo sad na desnoj obali Save. Mi pijemo savsku vodu. Možda nešto malo i bunarske vode, ali pretežno pijemo savsku vodu, koja je standardno kvaliteta. Ista je, znači, bakteriološki, hemijski, čista. Šta? Leti je malo toplija. Koja je ta naša? Ta naša, znači desna. Desna voda. I vi pijete na desnu vodu. Zato što je Sava, pazite, ove godine bila 29 stepeni u avgustu mesecu. I sad, to je, znači, to je to. Ma ni Slovenci više nisu ko neka. Treba da hlade tu vodu tamo. Ne, nema potrebe. Ali, znači, voda je bakteriološki, hemijski, apsolutno ispravna i nema nikakvih problema oko toga što mi pijemo savsku, oni piju bunarsku. Prema tome, slobodno mogu da piju i to je to. Znači, nema potrebe za nekim flaširanim vodom. Ja ne pravim tu neku antipropagandu za flaširanim vodom. Što da ne, ako imamo dobro vodu? Da vam kažem, pazite, znači, kad dolaze turisti kod nas i sve, i kad dolaze ljudi ovde, znači, mi u našim hotelima nemate neku preporuku, bilo bi dobro da uzmeš flaširanu. Joj, to kad putiš negde, nećemo kažemo da je. Mi u Beogradu nemamo takav, odnosno da naši hoteli preporučuju tu flaširanu vodu. Znači, naša voda je apsolutno po svim parametrima u redu i može da se pije. Ko voli kiselu, to je nešto sasvim drugo, gazirana voda. Ali
Flaširana voda nije uopšte neophodna i nema potrebe da bude zamena za našu... Ja moram samo da vam kažem jedan doživljaj. Kad sam posljednji put, to je bilo pre 10 godina, smo išli u Crnu Goru. Znate kako smo išli? Prvo sam išao ja jednim kolima pun vode. Cela kola su bila puna vode. Ozbiljno vam kažem. Izvinjavam se. Zagrsnu se. Kad sam pomenuo Crnu Goru, onda sam počeo kašljati. Dakle, ovako. A iza mene je išao drugi auto sa ekipom koja je išla sa nama. Znači, nas dvoje je išlo, pozadnje sve bilo puno vode. I gepek i ono, zadnje sedište i tako dalje. Sve onako smo nakrcali ili morali smo. E, mi tu takvu priču nemamo. Je li tačno? Ne, ne, ne. To ste sada rekli. Ne morate da idete sa dva kola znači, puna vode kad je to Beograd. Nemate potrebe i kaže, znači, to uvek se postavlja pitanje da li je kvalitetna, znači, apsolutno je kvalitetna. Kako smo zaštitili tu vodu? E sad ovo, da, to je... U svetu svih ovih događanja, molim vas. Mi smo s naše strane podigli nivo bezbednosti, zaštiti. Prolaze ovi mučeni, ove izbeglice i tako dalje. Verujem da njima nije na pamet pada, ali... Za svaki slučaj. Za svaki slučaj, tako su valjda mislili Francuzi. E sad, znači, mi imamo tu podignuti nivo obezbeđenja na, da kažem, uslovno rečeno, zajedno sa policijom, pošto mi to sami ne možemo. Da se to kontroliše, kontrolišemo ulazak ovih stranaca koji kod nas dolaze po raznoraznim osnovama i da imamo usamljene, recimo, rezervoare, sve da se čuvaju sa nekim višim stepenom obezbeđenja. Mislimo tu građani nema šta da budu na neki način uznemireni oko toga, ali moramo da povedemo više računa i ministar je sam rekao sve je u redu, ali moramo da imamo veći nivo bezbednosti i da se drugačije ponašamo. Znači, to su bitne informacije za naše ljude. Nije situacija ista kao što je bila pre godinu, dve dana. Imamo protok tih možda 10.000 ljudi dnevno koji nam 99% misli dobro. Zbog onih 0,1% moramo da budemo na višem nivou. Čujte, gospodine Veselinoviću, od tih pola miliona ljudi koliko je protutnjalo kroz Srbiju, jedan samo, ne treba 50, samo jedan. Samo jedan. Samo jedan je dovoljno. Dovoljan da napravi užas. Stvarno, mislim, tu sugrađani ne bi smeli ili ne bi trebali uopšte da imaju tu neku rezervu, ali mi se ponašamo kao da je moguće i sve do sad nismo imali, ne mogu da kažem. Hvala vam na tim informacijama. I imamo taj veći nivo opreza i sve, jer ne znamo ko sve ide, šta nam ko želi. Ajmo ovako da se dogovorimo, nas trojica i vi. Dakle, sada vi kratko, molim vas, kratko, imamo još samo 5-6 minuta. Recite šta vas tišti, šta vas muči ili dajte vaš komentar. Vraćamo se ovdje u studio i privodimo ovo druženje kraju. Nama od 11 sati dolazi gospodin Borko Stefanović. To je jedna malo drugačija priča, pretpostavljam, ali u svakom slučaju, eto, vi koji sada možda planirate da idete na picu, nemojte, molim vas, da idete za sat vremena, otprilike. A sada ćemo da vas uključimo. Izvolite. Alo, dobar dan. Odakle zovete? Ovdje Aleksandar iz Beograda. Izvolite, Aleksandre. Evo ovako, imam jedno pitanje, ne znam kome da se obratim, u vezi poreskih rješenja. Ovako, stalno dobijamo rješenja bez izveštaja za prošlu godinu, da li smo platili. Nismo, u minusu smo pretplatili ili teško, jedna stavka da se pridoda, da se klikne dugme, da imamo izveštaj na svim. Mi ovim uplatnicama dobijamo slične neke izveštaje. Šta ajde smo ovako, platili, ajde ovako. Pošto ovdje je jedan drugi tim, ovdje mi igramo mali futbol. Slažem se, ali da... Ajde ovako, ostavite broj telefona našoj Ivani. Ostavite broj telefona našoj Ivani i onda ćete vas kontaktirati... Pravna služba Beokoma. Pravna služba Beokoma. Sve ćete potanko i lepo da ispričate. Jer razumete? Dobro, znači, hvala. Broj telefona ostavite sada našoj režiji, javit će vam se koleginica. Ostavite to i pravna služba, je tako, Darko? Pravna služba Beokoma će posvetiti našeg sugrađanina. Naravno, mogu i naši ostali sugrađani da se jave kada im je potrebna bilo kakva pomoć u tumačenju računa, u tumačenju njihovih prava, obaveza, kako da formiraju skupštine stanara. Znači, sve što se tiče komunalne problematike ili problematike vezane za samo funkcionisanje njihovog domaćinstva. Evo, ja sam preko veze vama tu stavio račun.
Šta planirate? Šta ste uradili u stvari? Ajde da vas to pitam u najkraćem. Šta ste sve radili posljednjih godinu dana i šta planirate sljedećih godina? Nevezano za ovaj... Posljednjih godinu dana mi smo prvo završili Makiš 2. To je jedna od najozbiljnijih investicija. Mislim da na nivou Srbije negdje oko 45 miliona evra. Mi smo pustili taj Makiš 2 koji je sticem raznih okolnosti malo duže rađen. Trebalo je bude rađen 4-4,5 godine, rađen je 12. I to je konačno privedeno kraju i to smo završili. Mi dalje u narednoj godini, sad po ovom programu koji smo dali, da kažem osnovno rečeno, dali gradu, odnosno gradonačelniku, i mi ćemo gledati da se držimo tog plana i morat ćemo da se držimo tog plana zajedno sa direkcijom. Znači, najozbiljnije krećemo na objekte kanalizacije. Znači, tu sad malo smo više pričali, ali pošto su velika sredstva, znači to treba pričati, treba razmenjivati neke iskustva, ali smo sad više od godinu danas smo bili na nivou kako da obezbedimo sredstva, na koji način, da li PPP, da li neki raznorazni drugi modeli, jer definitivno ni mi ni grad tolika sredstva nemamo. Nemamo ni na nivou od sad za narednih 10 godina, znači isto tako ovo naše okruženje koje je radilo, jedino Slovenci su radili svoje sredstava, malo sa podrškom, ali mi moramo da nađemo isto tako način koji nama sad u ovom trenutku najviše odgovara da sačuvamo svoju posebnost, da sačuvamo svoje firme, a da se uradi. I vas moramo da čuvamo. Mislim na vaš kolektiv. Znate zašto? Pa bez hrane se može, ali bez vode se ne može nijedan dan. Znači... To je ono, život znači. Najveći signal da, recimo, pre 10 godina je berlinski vodovod. To je bio neki signal, neki su se privatizovali pa se vratili, ali kad su se Nemci, koji mi sad smatramo da njihovo iskustva treba koristiti, bolje se učimo na njihovom nego na svom iskustvu, posle 10 godina berlinski vodovod se vratio, znači kako kažu, rekomunalizovao se i oni su, možda su, ja ne možda, oni su dali milijardu tada, dobili su milijardu od ovih privatnika da se privatizuju. Sad su dali sigurno milijardu 200, milijardu 300 da se vrate u staro jato komunalno. Hvala vam puno, gospodine Veselinoviću. Da se svi odgovorno ponašaju prema našoj vodi, jer voda je resurs. Rekoh, život znači, u bukvalnom smislu te reči. Dakle, hvala još jednom. Hvala i vama. Idemo na vesti. Posle 11 sati sa nama će se skoro čitav sad družiti gospodin Borko Stefanović. Evo, pripremili smo ovde i vas smo ponudili i sa ratlokom danas, ako malo bilo ovako. Jeste ruža i to izgleda bugarska. Ne, nije. Boga mi naša ruža. I mi imamo ružu. Vesti.